Zdravo drugari, za današnji kolač nam ne treba ni mikser ni vaga. Pripada onim najstarijim kolačima što se prave od najosnovnijih sastojaka. Idemo da ga napravimo. Ja sam ovde već počela polako da pripremam sastojke, a od osnovnih su nam potrebni brašno, griz i šećer, a osim njih će nam trebati prašak za pecivo, vanilin šećer, šljive već možete da vidite, mleko i maslac ili mast. Potrebna nam je još jedna čaša od 200 ml sa kojim ćemo razmeravati. Potrebno nam je 1,5 čaša griza, 1,5 čaša šećera, 2,5 čaše mekog brašna, 1 kašičica ili 10 grama praška za pecivo i sad sve to promešamo. Kilogram do kilogram i 200 grama šljiva operemo, očistimo od koštice i isečemo na četvrtine. To je sve što smo trebali da pripremimo od sastojaka i ove suve sastojke smo podelili u 3 približno jednaka dela. Ako je neki malo veći, nije strašno. Uzimamo maslac ili mast i jedan dublji pleh, otprilike neke dimenzije 23-33 cm. Dobro premažemo maslacem ili mašću. Pošto premažemo pleh, u njega ćemo sipati svuda pomalo ovaj prvi deo ove suve smese. Malo još sve to popravimo kašikom. Preko ćemo poslagati pola ovih šljiva. Preko šljiva posipamo 2 kašike šećera i 1 kesicu vanilin šećera. Preko šljiva posipamo drugi deo suve smese. Preko slažemo ostatak šljiva. Posipamo opet sve sa 2-3 kašike šećera i 1 kesicom od 10 grama vanilin šećera. Preko istresamo i ovaj treći deo. Pošto to uradimo, ovo ćemo kratko da sklonimo sa strane dok napravimo preliv. Za preliv mutimo 1 jaje sa 50 grama otopljenog maslaca. Možete da koristite i mast i ulje. I sad sve to umutimo. Dodajemo 300 ml mleka. I opet sve promešamo i preliv nam je gotov. Vratimo pleh sa pripremljenim kolačem i sad ovaj preliv opet svuda pomalo prelijemo. Znači samo pomerate ovako da ovaj sok prođe svuda. Uključujemo renu sada tek da se zagreje na 180 stepeni, tamo da nam kolač malo odstoji. Rena nam se zagrela i nosimo kolač da se peče. Vreme pripreme 15 minuta, a bilo bi kraće da šljive nismo mogli da sečemo. Kolač nam je ispečen, pekli smo ga 45 do 50 minuta, zavisi od vaše rerne, ostavljamo ga da se prohladi pa ćemo ga poslužiti.